Poštovani posetioci, dobroveče i dobrodošli u Kulturni centar Novog Sada. Večeras imamo sjajnu i jedinstvenu priliku da u Kulturnom centru Novog Sada prvi put uživamo u izložbi jednog mladog umetnika, ali nadasve talentovanog, Miloša Nenadovića. Njegove su skulpture jedinstvene, prožete emocijama i upravo kao takve mogu biti inspiracija svakome od nas. Miloš Nenadović je rođen 1991. godine u Beogradu, a svoj talenat i nadahnuće, kako smo već čuli, oblikovao je u ateljeima akademskih slikara Zorana Čalije Čarlija i Miodraga Stankovića Strule. Iza sebe već sada ima nekoliko samostalnih i grupnih izložbi, a ja bih zamolila da nam o svemu tome nešto više kaže sam akademski slikar, gospodin Zoran Čalija Čarlija. Izvolite. Dobar večer svima. Ja se svima u ime Miloša zahvaljujem što ste došli na ovoj izložbi. Ja ću ovako vašim. Moram da priznam da mi je velika čast što sam imao taj neki delić života i da mi je onako Bog omogućio da budem Mirošu i profesor i u neku ruku i prijatelj i vodič i kum na kraju. Teško mi je, ponosim se s njim, onako puno mi je srca. Moje ime je Aleksandar Stevanović i ja poznam Miloša već dugo godina. To je nešto interesantno. Upoznao sam ga kada je on bio tako toliki. Ovaj čovjek koji je pokušao da pobegne tamo, imao je svoju izložbu, on zove Nikola Mačeta, akademski slikar, imao je svoju izložbu u domu za nezbrinutu decu Zmaj Jovo Jovanović. Čarli je tada radio sa decom iz doma i kroz razne programe okupljao ih i tamo je postojao izložbeni prostor u kome su dolazili ljudi da izlažu. Nikola je bio tada mlad student i došao je da izlaže. A Miloš je bio tako toliki i stao je ovde pored mene. Počinjala je izložba, govorili su istoričari umetnosti i naše književnici. A Miloš je govorio, a šta misliš ti o ovome? Ja kaže, Miloše, čekaj stani. Kaže, a šta misliš o ovome? Ja kaže, Miloše, sad treba da slušamo ovdje dok kaže, pa dobro, pusti. I odjednom vidite tog čoveka koji počinje lagano da pravi čuda. On je tada bio mali. Ja sam povremeno viđao njegove ove radove u ateljeu, ali ono što je neponovljivo, što je čudesno, jeste kada ono što je rekao Čarli, kada vidite svet koji postoji pored vašeg, bukvalno nebo vlast dalje, ali u tom svetu postoji druga pravilnost, postoji druge vrednosti, postoji neka neponovljiva nevinost. Ono što se pominje u Svetom pismu kao oni koji će naslediti zemlju su upravo oni čista srca, oni koji su nevini. I sada, pre jedno 5 ili 6 godina, on je završavao tada osnovnu školu ili bio prvi, drugi razred srednje škole i već je studentski kulturni centar bio zainteresovan za njegove radove. Bila je velika izložba, zajednička izložba na kojoj su jedan naš veliki mali slikar Dušan Krtolica i Miloš zajedno izlagali. I tada sam ja napisao jednu pesmu za njihovo izlaganje i ja sam je večeras preradio da vam je pročitam. U stvari, da osetite taj moment u kome je on bio, taj moment stvaranja u kome je on bio pre nekoliko godina. Jer to je kao jedan talas koji gledate kako neprekidno udara u jednu obalu i lagano, ali sigurno pravi na njoj jedno utočište, jedno žalo na kome će mnogi moći da nađu svoje lepo mesto na svetu. Samo da bih mogao da pročitam, moram prvo da izvadim. Kud pogledaš okom svojim, pred tobom se čudo java.
Nebrojeni stvari jata tu igraju kolo slavlja. Životinje nepoznate, takvi pored sebe, eto, čudna bića, čudne zveri, napravio ko je sve to. Reći ću ti, Miloš to je. Obiljem je svoje moći nepoznata bića zvao s one strane sna i noći. Darom svojim od malena ćuteći ih osluškivo, pa je rukom nepoznato tvorio da bude živo. Sad uživaj i raduj se, jer te dobra sreća prati. Tog što vide oči tvoje, sutra čitav svet će znati. Ja se izvinjam još jednom, onako kažem, malo sam prevladala emocije, ali to se valjda tako dešava. Znate, meni je slava Sveti Jova Krstitelj, pa onda nekako ja kada sam krstio Miloša, onako nekako sam imao utisak ko Sveti Jovan kada je krstio Isusa Hrista. Znate, možemo da pričamo o autizmu, možemo da pričamo o odvažnjem svetu u kome živimo, ali od Miloša sam, ja sam ga učio vajanju, učio sam ga umetnosti i mislio sam da ja njega negde lečim, a duboko unutar njegovog bića je toliko dobro srce da je on mene ispravljao, učio i naučio dosta toga. I smatram da zaista njegove srce je onako anđelsko, iskrenije nego sva naša srca. I to mi je nekako potresno i onako, nekako se osjećam kao nedosledan ja njemu da otvaram izložbu. Mislim da je onako baš veliki, veliki čovjek. Aplauz za Miloša. Pozdrav svima. Dobrodošli na moju izložbu i zvanično je otvorena i želim vam super vreme i umetnost je ključ ka dobrim stvarima i zvanično otvoren. Bravo! Hvala autoru, hvala gospodinu. Hvala gospodinu Stevanoviću, dragi prisetnici, uživajte.